Došli u našu treću epizodu live talk showa. Tu smo ja, Panegastos i Pop Dušan, ili Pop, ili Dušan, zavisi kako god. Kako kome, tako je. Zašto smo pokrenuli ceo ovaj podcast, to već znate svi, ali poenta priče je da ćemo tu da upoznajemo, već smo upoznali mene, da kažemo na površini, i sad ćemo na površini da pipnemo Duću. A sljedeća epizoda će biti neki isto zanimljivi karaktera i osobe, tako da nadamo se da vam se sviđa. Jel' tako, Pope? Pa, kako drugačije, vrat? Reci mi, pošto sam ja novinar, inače, ne znam da sam ti rekao. Nisam znao da si to. Pa, kao što je Miloš Đukić iz Kafe Zale, znaš, kao što je on četvrti stepen, ja sam peti stepen novinarstva završio u Beogradu. Komunikologija. Da. Da, ako se tako kažem. Da, da, pa bravo. Lepo ste upućeni, gospodine. Pa to je i Beli je završio, brat. I Beli je završio isti faks, Ljubičika. Pa reci, Ljubičika, da. Pa reci ljudima ko je taj Ljubičika, kad smo već... Pa Ljubičika je u stvari Luka Maksimović, poznatiji kao Ljubiša Preletačević, a.k.a. Beli. Jedan anonimus iz ovog malog grada naše varošice Mladenovca, odakle ja dolazim, koji je rešio da napravi malu pošalicu sa sadašnjom vlasti, bivšom vlasti, Titom, Slobom Milošević, gdje je narod u stvari shvatio tu njegovu sprdačinu. Znači industrijski grad? Da, bile velike fabrike, mislim, koje su nažalost otišle u stečaj kao i većina fabrika u Srbiji. Jedna je bila Keramika Mladenovac, koja je proizvodila WC šolje, bide, pločice, mislim sve što se tiče keramike. A druga je bila Petar Drapšin, gdje je napravljen prvi tenk, srpski prvi tenk u Srbiji. I on je rekao kako će od Petra Drapšin da napravi, da će tu da se prave šarke za Lamborghini, da se vrata na jugu otvaraju ovako. No. Da će dobiti dve bele ajkule u Markovačko jezero, da napravimo i dve tone soli, da napravi i Belovo more. Tako da Luka Maksimović je jedan dečko koji je totalno drugačiji od drugih. Totalno si, ti ceo život, kroz celo njegovo odrastanje, ono koliko ga ja pamtim ko dete, je bio drugačiji od drugih. Nije autentičan. Nikad nije bio, da kažeš da možda ga uporediš sa nekim. Uvijek je imao tu neku ludu glavu, neke lude ideje. Sve što normalnom čovjeku ne bi palo na pamet, na što se on ne bi usudio, njemu je palo. Tako da, ukratko, to je Čika Beli. Reci nam ja sam čuo da ima neko tamo u kafanu, kako se beše zove? Kafana Kosiđima, to je kafana po njegovom ćaletu, njegov pokojni ćale je bio Siđim, Dušan Siđim, tako su ga svi znali i radi godinama, mislim da 50-60 godina kako radi kafana, ako ne i više, ja izvinjavam sad, ne znam tačnu informaciju, ali... Tu se skupljaju i advokati, i mlađa ekipa, i stariji ljudi, i Neki pozitivan, baš... pozitivan miks, da bi se, kako bi se rekao. Pa da, kafana je kultna, dosta priča se izdešavalo u njoj, tako da ima priču, nije kafanica koja svaka u svakom mjestu, ima neku svoju priču, ima neku dušu svoju, što bi se reklo, tako da. A jel bleješ ti tamo kad stigneš ili... Pa, povremeno, kad imam vremena, sednem sa društvom tamo. Znaš Beloga, znaš, lično? Pa, znamo se, ovako imamo zajedničko društvo, posljednje vreme se ne družimo, ali kao znamo se izviđenje ovako, ko klinci smo se, da kažeš, družili i to. Dobar je Beli. Jedan
veoma pozitivan lik i, ovaj, i sigurno da će biti u jednoj od epizoda, ovaj, da će se odazvati, pošto je on veliki humanitarac, tako da vjerovatno da će se on odazvati u jednoj od epizoda. Budemo gledati da ga očekuju. Ja znam da je Bjeli ovaj veliki pozitivac, a i realista, znaš, ljudi, nije sve med i mleko, nego zna i da bude, znaš, drugačije. I on to sve, pošto ima svoj YouTube kanal, i on tamo sve to isto i snima, znaš, kako je depresija, kako je ovo, kako je ona. I za to big respekt za njega i veliki pozdrav, da ga pozdravimo, Burazera, pošto znam da i on prati Kafe Zale pomalo. I ako bude htio da bude naš gost, naravno on je uvijek dobrodošao, nego da nastavimo priču. Pope, Dušane, šta radiš? Šta radim? Ništa, malo se bavim muzikom, malo snimam pesme, malo pišem tekstove. I tako, sve i svašta pomalo. Jel imaš decu, jesi oženjen? Nisam oženjen, nemam decu, bit će kroz koju godinu. U srećnoj sam vezi, srećno zauze, što bi se reklo. Da. Da kao to je to što se tiče neko kao privatnijeg života, ono. Reci nam, koji si godište? 1998. datum proizvodnje, 4.10. 4. oktobra 1998. sam se rodio u gradskoj bolnici na Zvezdari, da budem precizniji. Bravo. Pa ti si ljudi da te upoznaju malo. Reci nam, ti si sve ovo, mislim, ti si se bavio ovim, 9 godina beše, smo tako pričali o tome prethodnih epizoda, da. I pričali smo malo ukratko u vezi toga zašto si započeo to i tako dalje. A da mi kažeš ovako malo više, da kažem, u metu ovako. Vidiš to nešto svakodnevno, da ljudi nemaju za lebac, da ljudi nemaju gdje da žive, je li to neka svakodnevnica kod tebe, gdje to gledaš? Pa vidi, nažalost jeste. U Srbiji je to nažalost svakodnevnica, jer toliko situacija i čuješ i od ljudi ono koji pričaju i ispratiš i na desi se nekada ima i na televiziji neka emisija da se snimi o nečemu, na internetu iskače naši, bukvalno gde god se okrenem vidim da je neko u nekom problemu i onda sam donao odluku da ja koliko ja mogu da odvojim vremena i da pomognem nekome, i ako ovo što ti i ja radimo zaživi i ono kao ljudi shvate ozbiljnost samog projekta, mi ćemo lako moći da pomognemo, bar da smanjimo taj broj. Da ne bude u nekoj većini, nego da bude bar smanjen za neki procenat, pa kako budemo mi rasli, tako će se smanjivati broj ljudi kojima je pomoć potrebna sad. Tako. Sve je ostalo na publici. Ko što se kaže, zrno po zrno pogača. Vidjet ćemo šta će biti od svega toga. Da kažemo ljudima isto da nismo još uvijek otvorili neki, sredili neki PayPal gdje može sve se donira, ali uskoro će biti toga, gledamo nešto kako to ide, da se to otvori, da bude sve transparentno, znate. Tako da, uskoro. I uskoro ćemo otvoriti TikTok, Instagram nalog, tako? A to bi mogli da sredimo možda i večeras. Pa. Za sve postoji mogućnost, sve možda se desi kad se ljudi najmanje budu nadali, ali meni se sviđa iskreno kako su ljudi ispratili prvu epizodu, s obzirom da nismo radili nikakvu najavu, da smo samo spontano snimili, što se kaže. Kako? Da, jesu. I dobar feedback. Pošto smo... Da.
Ove, pošto smo prvu epizodu snimili iz jednog tejka, znači nismo faktički ni montirali ništa, niti sekli, ove, tako da ono, sviđa mi se kako su ljudi ispratili priču. Tako da se nadam da će ispratiti i ostale epizode gde će biti mnogo zanimljiviji gosti od tebi i od mene. Tako je. Ove, tako je. Mnogo ću da kažem. Ja mogu da prihvatim tu činjenicu što si malo pre rekao, osim ako se pojavi Miloš Đukić, pošto on više, on nije više zanimljiv od mene. Eto, samo da znaš. A dobro, to je nešto prekoraci. To je nešto međusobno, da. Pričali smo nešto u vezi toga i Kafe Zala je naša omiljena ekipa, tu su naši burazeri i znam, već sutra snimam jednu epizodu sa jednom osobom iz pozadine, da kažem. Ali dobro, gledat ćete u narednim klipovima. Pope, da te pitam, tvoj hobi, čime se baviš ovako kad nećeš da snimaš, kad nećeš da radiš humanitarne poslove, gde ti imaš neki svoj sobstveni mir? Pa moj sobstveni mir su papir i olovka, gde uglavnom uzmem i napišem neki tekst, neku svoju emociju prenesem na papir, i od te emocije nastane neka pesma sad. Zavisi kako kad. Uglavnom, eto, ne znam, jedna činjenica možda koju nisam rekao, jeste to da sam završio privatnu dramsku školu u sekciji Nebojše Glogovca, da sam sa njim baš imao onako jedan, pošto sam ono odrastao bez oca, moji su se razvili 2003. odrastao sam, odgajali su me babi i deda, i mene i burazir, ja mlađeg brata dve godine, i nekako mi se on mi je zamenio tu ulogu oca, pošto ja ni jednu mušku osobu u životu nije mogla da ima autoritet nadavno, sve dok se nije pojavio on. I pošto sam bio na ulici, niko nije imao ko da me usmeri, da mi kaže šta i kako treba. Bio sam na ulici i onda kad sam počeo da se bavim glumom i kad sam krenuo kod njega u školu, on je seo sa mnom i pričao neke stvari. Kako u stvari treba da bude šmeker i mangup, a da mangup nije neko koji će da ide da pravi haos, nego šta su mangupi u stvari, kako su nastali mangupi. I ono, kao bukvalno mi je zamenio ulogu oca, tako da sam završio tu dramsku školu kod njega, glumio sam u Jugoslovenskom dramskom, u Beogradskom dramskom pozorištu, tako da sam se bavio i glumom. Batalio sam to onog trenutka kad je on umro, to je u februaru bilo, 9. februara. I tako. Zamjera. Kako? Nek mu je laka zamjera. Da, bio je stvarno čovjek koji se rađa jednom u ne znam koliko godina. Mislim, čovjek u svakom smislu i humanitarac i ono što je on odlumio, ja mislim da retko ko može danas. On, kako je on razmišljao, ja ne znam da 10% ljudi na svijetu tako razmišlja kao on. Tako da ono, kao dosta mi je pomogao kuno u životu. Ček sam, malo ja imam poziv. Halo? Da. Halo? Pope, ako, evo, kažu ljudi, ako možeš malo podigneš glavu samo, malkice. Evo, ovako, dobro. Važi, evo, sad će, evo, prijatno. Kako? Dobro, prijatno. Znači, podigneš glavu. Idemo dalje. Mene zanima, kakvi su planovi u budućnosti i u vezi svačega? Znači, rekao si nam za dete i za, da kažemo, za brak, u što se nadaš i tako dalje, ali za neke, pre svega da kažemo, čime se baviš, šta radiš? Pa ništa, trenutno sad radim u jednoj firmi obezbeđenje, koje se bavi kao obezbeđenjem. Nije. Radim trenutno za tu firmu, pored te firme radim u jednoj austrijskoj kompaniji koja se zove Grave, koja se bavi osiguranjem života, zdravstveno osiguranje i privatna austrijska penzija. Za njih radim honorarno, ništa, u planu mi je da kupim ove godine plac, da napravim svoju kuću, da se skućim, što se kaže, i onda polako da se razmišlja o porodici,
u budućnosti neko i dalje. A to baš u Mladenburgu ili si nešto razmišljao možda da bude nešto pored Hacijendu u Krnječi, ne? Ne bih ja moj Mladenovac, meni Krnječe može vikendom, tako da onda odem da izlutiram glavu malo, ali ovaj, Mladenovac je meni u srcu i ne bih ga Mladenburg. menjao, ne bih ga menjao ni za Beograd na vodi. Mladenburg. Dobro, a za ovako da kažemo širu perspektivu za buduće, kakve planove imaš za posao, za ove humanitarne radove i tako dalje? Pa isto za muziku, ono, planiram ono, do kraja godine da izbacim par pesama. Nemoj da zaboravim brata. Pa par pesama sa tobom, to se podrazumeva. A gde je spot? Pa i spot, to je za Hotel Jugoslavije, to smo se dogovorili sve. U planu mi je to, u planu mi je kuća, u planu mi je da se malo vratim humanitarnom radu, pošto sam napravio par godina neku pauzu, jer nisam imao sa kim da radim, pošto već dve godine nisam u Life humanitarnoj organizaciji. Tako da ono kao, u planu mi je malo da se posvetim tim nekim stvarima, da svoje slobodno vreme preusmerim tamo gde je najpotrebno. Bravo, bravo, bravo. Ako može, imam tri brza pitanja, ako može. Može, vrati, može i četiri. Dobro, vidit ćemo. Jesi spreman? Spreman, vrati. Ćevapi ili pljeskavica? Ćevapi, vrati. Sladoled ili... jebate, kako se zove ovo? baklava. Baklava, brate. Burek sa sirom, burek sa mesom. Sa mesom, brate. Evo ti četvrto bonus pitanje. Jesi spreman? Spreman, brate. Krnječa na vodi ili Beograd na vodi? Krnječa na vodi, brate. Dobro, a može peto? Može, brate. A Lošmi ili Kameni? Kameni, brate. Dobro. Visina? 178. Dobro, tu bi sad neko lupio neku glupu foru, neću. A težina? 92 i 100. Opa, imate, a? Imam. Da nisi neki stari pivot u rukometu, jeli? Nisam, brate, bivši kickbokser i rovač. Opa, Miloše, pazi se. U Mladenovcu. Gde je po tebi top 3 restorana? Eto. Pa sad ono prvi restoran da kažeš je MB, ono pečenjera, ali ono kao to je pečenjera, ne znam kao da važi kao restoran. Drugo mesto je Barka. Da, Barka. I treće mesto bi moglo da bude Karavađo. Sad si mi sve rekao, moraš više da... Ej, moraš da me pozoveš u Mladenburg. Sad si mi ništa mi nisi rekao. Ne znam gde su te lokacije, ali ići ćemo. U MBO si bio i probao si pečenje, misli, sa Prckom. Ba ne, nismo bili bre u... BSK smo bili, BSK. A to je u Borči, da. Da, znam. Vidiš koliko sam ja polopao, ne znam gde sam bio. U BSK smo bili, ali to smo bili ja, Prcko, njegova žena. Ali to je, i to su reklamirali ljudi, evo BSK, izvinite, nemojte se ljutite, ali je krš bilo, da li zato što smo došli rano, oko 12, pola 1, gladni smo bili, vidite koliki sam, a i Prcko nije manji, tako da bili smo gladni, ali ne znam da li je to bilo prerano za to pečenje. Ali tamo ti kažem iskreno, brate, sve sam gledao, znaš, naš ono TikTok klipovima, pa ono, snimaju, pa ono, sve u super uglovima. I kad sam došao tamo, brate, ono, katastrofa. Iskreno. Ma, dešava se svuda, brate. Ali MB sa Popom i sa njegovom suprugom, ženskom, u stvari. Pa, brate. Voli ona pečenje. Veliki pozdrav za nju ovom prilikom. Veliki pozdrav. To bi bilo to, ja mislim, Pope.
To bi bilo to. Imamo još jedno, da kažem, opet bonus pitanje. Znaš, kaj je spin time. Ono, bonus puta 50. Da te pitam, kako te natero put na kafe zali Hacijendo? Ja, to je baš ono priča, ono, ali ajde ispričat ću je. Od prijatelja Ćale je umro i ja sam bio na sahrani na Lešću. Otišao sam da izvijem saučešće, to je u stvari Ćaletov prijatelj. Ja sam otišao da izjavim saučešće i da budem na toj sahrani. Kad sam Ćaletovu bivšu ženu vozio u kotež i i rekao, aj kad sam u kotežu, ajde ukucam taj kafe zale da vidim kako je tamo. I ukucam se, da sam pozvan da ima 5 minuta do kafe zale, to kao sve u kola i zapucu u krnjaču. Došao do njihove prodavnice, pitao može gajba piva za njih. Došao, video tebe, izgrlili se, izljubili se, kako da se znamo 100 godina i proveo ono do kasno uveče tu. Posle toga, ono, seo u kola i otišao kući da spavam, ujutro otišao na posao. Ja sam to rekao, čini mi se u prošlom klipu da smo se ti ja dopisivali i čuli po 1 godinu i po dana pre toga, sigurno na Instagramu. Kako se... Tako da ono, pa tako se videli, niti sam ja znao da ćeš ti da dođeš, nisi ti znao da ću ja da dođem, spontano smo se sreli, ispričali se malo i ispred kamere i iza kamere i ono, videli, iskontali smo se neki, eto Halo. što se kaže. A da podigne glavu, aha. Dobro. Evo, podigo. Ništa, ništa, ljudi, to je to. Toliko od nas, ja mislim. Ako nisi za još jedno pitanje. Ajde, braci, ajde još dva upiš. ajde ovako, malo, sada budemo žešći. Tvoje mišljenje o Milošu Influenceru? Brate, ono, kako mi, možeš mišljenje imati ono o žoharu, brate, ono, kad je neko žohar, brate, kad je neko ono, da ti nadimak žohar, brate, ono, šta vam stranu, ajde, mislim, iskreno, pogledam, kad sam došao, on je bio redara taj dan, i stvarno je bio korektan i ono gostoljubljiv. Sad ne znam da li je to bilo zbog gajbe piva Bogajbe, ja ću ti kažem. ili je inače takav, to bolje ti znaš, ali ono u suštini ovako uživo nije loš lik, ali mnogo se busa ono pred kamerama, mnogo voli da Znam. bude u centru pažnje Evo, i brate, njegov tim advokat. ja se malo šalim, da, tim advokata, da, on to voli kad prebaci, ko što kaže Duče Ramadani posle 22:00, a to je sad za pola sata, pazimo se večeras na lajvu, ima da se imaju tužbe. Ali dobar je Miloš Kolebac, bio i on sa ekipom kod mene u Švedskoj, i ne bi se toliko zgotivili da nisu dobri, mislim, sad neću pričam samo o sebi, ali i Duća i Prcko i Jovica koji su bili, mislim, cela ekipa su dobri. Svako ima svoju manu, znaš. A tako i svako ima svoju vrlinu. Tako da, nije vrelina, nego vrlina. Tako da, ne, dobar je Miša, bre, nego što on prebaci nekad i to je to. Možemo da najavimo sad za sljedeću emisiju, će biti jedan iz ekipe. A ko iz ekipe, vidjet ćemo. Biće ih više iz ekipe, naravno, pošto smo mi svi braća, tako da sve je ovo, poenta ovoga je da se vi nasmejete, da skapirate ovo kao neku zanimljivu priču i to je poenta svega. Jedan veliki pozdrav za sve gledalce i prepuštam odjavu popu. Ništa, da ste nam živi i zdravi i vidimo se u sljedećoj epizodi. Nije. Ne znam pa to, brate, ti si bio Da uživo, smo razumeš, kad je on... živi i zdravi i gled... Nije epizoda, nego bolji si. Znači, malo si se poboljšao. Da ste živi i zdravi i gledamo se u sljedećem klipu. Ajde. Da smo živi i zdravi i vidimo se u sljedećem klipu. Ho! Veliki Ne pozdrav. moraš da to negde, Ćao, brate. ćao. Ćao.